Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobro jutro i od mene. Vi gledate Dobru zemlju. Vesela muzika u najavi, dobra zemlja, a teme nikad bolje, što bi se reklo. Veoma interesante. Kad pogledamo ovaj spisak, to je zanimljivo, nikad preobjavljeno, fantastično, interesantno i tako dalje. Dakle, bit će puno toga od oranja, od poljskih radova, od poljoprivrede do strateški važnih tema, kao što je soja. Pričamo o lopovluku, krađi, čega je bilo, čega nije bilo. U Srbiji, a to se uvek pomalo dešava, vinogradi, jabuke, lešnici, energija, pilići, sve što možete zamisliti u Dobroj zemlji, ove nedelje. Marija, bit će dobro. Pa ja ne znam šta da dodam. Obzirom da je Uroš evo rekao šta će sve da bude, bit će svega, samo vremena, naravno, uvek manjak, ali u svakom slučaju ostanite uz nas, svašta nešto ćete da vidite i da čujete korisne stvari. Zovite nas, javljajte se, vi ste naši najveći urednici. U svakom slučaju, ono čime otvaramo emisiju su prilozi dopisnika. Naše dame su bile vredne, Sonja i Gorica. Gazdinstvo Dragoljuba Stajića iz Lađevaca taman se uklapa u prosek srpske poljoprivrede. Sa svojih 8 hektara zemlje hrani 20 grla krupne stoke. Od njegovog posla živi petočlana porodica, od čega dva studenta. Nekada je, kaže, imao više stoke i više para. Danas male stočare ubija i cena i nakupci. Trpimo, precipamo iz šupljeg u prazno. Nekad tovljenici sad su jeftini, njih nema računa držati, mislim na svinje. Bikovi i oni tako su bili, sad su ispod 2 evra, evro 8, evro 9 su ti bikovi prva klasa, vezani zaista, malo su nešto skuplji ovi odrešeni, što zovu i suvog sova, predajemo nekom mleko i to ti je ništa, kad pogledaš, 26 dinara sam učer podigao pare za mleko, 26 dinara plaću četvorku, stočna rana skupa, kukuruz sad je trenutno 23-24 dinara, da ne pričamo o druge. Kabasuranu i ovo i ono. Kabasuranu se malo i snalazimo ovde, uzivamo pod kiriju, kosimo, radimo, mučimo mukom u kanasti, eto ti. Korisnike državnih subvencija, kaže, stižu na vreme, ali su nekako loše raspoređene. Od subvencija za krave dobar deo novca se unapred i potroši. Daju 25.000 po kravi, od tih 25.000, 4.000 uzimaju tamo oni, uzimaju veterinarske službe koje to rade. Nama ostane 20.000, od tih 20.000, sve to mi dadnemo. Dadnemo. Osemenjavanje plati, mada nešto opština plaća. Osemenjavanje vraćati, osemenjavanje 1.500 dinara. Mi plaćamo osemenjavanje 2, oni vraćaju 1.500, a nama skoro svaka krava povađa. Nije samo mene, nego svima ovdje povađaju krave i to ponovo plaćati, to nemaš ništa posle na to. Drugo osemenjavanje 1.200, 1.500, znači ništa, nemaš to što daju, samo zamazuju oči. Stajić drugu godinu za redom koristi sredstva na osnovu konkursa Fonda za razvoj poljoprivrede u Kraljevu. Sredstva znače, ali su i ona mala za male stočare. Uzem po kravu dve, neko je june i tako. Dobro dođe. Pa dobro dođe, šta će. Ali i to je, kad pogledaš za velike, za ove koji imadu bikova, pretpostavljam 15-20 bikova, mnogo bolje nego za nas i tu. Ja ne mogu da konkurišem, na primjer, do 300.000 da mi dadno uopšte. Ja konkurišem 100.000, 150 tu i tako to. Ali oni koji kupuju imadu po 20-30 bika, za nje je dobro došlo. A za situ je već malo loši. Ali ipak dobro je. Šta ćeš? Kad dobiješ što bilo. Da, kad dobiješ što bilo. Šta će ti daj? Pa ne znam, eto. Sad se priprema malo da sejem jesenju setvu, pšenicu, zob, pšenicu i ječam. Pa ćemo vidim šta ćemo. Za njegov stočni fond treba znatno više zemlje od one koju posjeduje, tako da se radi pristojna površina i pod zakup. Zemlja u Lađevcima loša, uglavnom u rangu 6. klase. Zemlja loša, obrada teška. Planinska je ovo zemlja, ovo ti se zemlja, ovde sve 6. klasa. Nije isto ovde raditi na 6. klasi ili, na primjer, raditi dole pored Morave 1. ili 2. klasa, što je. Da. Ja ovde orem sve na jednu stranu, oni, na primjer, parcele dole oru sve na... kako oni hoće, igraju se s oranjem. I isto imamo primanja za gorivo i onaj u Banatu i onaj pored Morave dole i mi ovdje gorim Lađicima, gorim Cvetkama, Miločajima i to, ta strana. Isto nam daju po hektaru kao i ovima dole. Vredni radni Stajići bar do završetka školovanja studenata neće menjati kormilo. Za kasnije, kako bude, zaključuje naš sagovornik. Daleko su gornji Lađevci od ostatka sveta.
Jedan od razloga zbog kojeg se zimi rado dolazi u dom porodice Todorović iz Blaca jesu i ove zimnice spremljene po tradicionalnim receptima Zore Todorović, vredne domaćice koja kada su zimnice u pitanju uvek ima i tekako čime da se pohvali. Ovde ima puno slatka, ajvara, pinđura, ljutenice, kompota, džemfiksa, svakojakih marmelada, eto. Paradajza, kečapa, paradajza i bez i sa semenom, onda šarena salata, krastavčići, mislim ima puno, a kompota mnogo vrsta je slatka. Ovako izgleda jedan pravi srpski domaćinski špajz u kojem je 71-godišnja baka Zora zimnicu smestila u preko 400 tegala. To su sve zimnice koje su spremljene po tradicionalnim receptima. Da, da, po tradicionalnim receptima. Znači od deteta, što sam zapamtila, i kasnije kroz rad sve više i više i bolje. Sve ovo spremljeno je od domaćih proizvoda na način dobro poznat našim bakama, tradicionalan i bez upotrebe konzervansa. Zapisani u svesci recepti sa zimnicama ostaće mlađima kao vredan pisani dokument koji baka Zora danas retko kada otvara, jer sve recepte već odavno zna na pamet. Jesu li ti recepti zapisani negde u nekoj svesci ili ih znate na pamet? Pa, da vam kažem nešto, nije na odmet da pogledate neki recept, ali ono što se zacrtalo u mojoj glavi, to i dan danas služi. Znači, što kaže Šćekić od oka, najbolje. A tu je i moja snajka, moja desna ruka, da mi pomogne po nešto. Ja mogu u rukama i sve, ali ne mogu da prinesem. Tu je moja porodica, moja podrška, sin, snaja. A volju i rad to mi donose unuci moji i snaja. Za unuka u Dubaji, Marijana i Nemanja i moj unuk Nenad. Kad na njih pomislim, ja mnogo radim. A širok asortiman baka Zorinih zimnica našao je svoje mesto i u Dubaju i u Leskovcu, gde žive njeni unuci Nemanja i Nenad, koji se ovim zimnicama posebno raduju. Raduju se svakom paketu zimnica. Ja verujem da imaš špajz u Dubaji. A u Leskovcu sigurno i tu. I bit će još. Još nije završeno. Ima još da se nešto još doda i napravi i tako. Ovde se kažu sve pojede. Ako nešto i pretekne, tu je ljuta paprika da reši i taj problem. Možda nekad pretekne tegla, dva i vara ili pinđura, ali ja to nikad dušu ne bacim. Samo kupim ljute papričice i za sljedeću godinu ljutenicu. Jer to može da se iskoristi. Nikad se ne pokvari. Kod baka Zore za savete i recepte rado dolaze i mlađe i starije domaćice. Uvek im kaže, izađe u susret i otkrije sve ono što je važno da zimnica bude ukusnija. A jedan recept podelila je i sa našim gledocima. Evo ovu pasterizovanu papriku, na primjer, ili peckanu, ili eto, ovu samo ispečeš, očistiš kao za ajvar i ređaš u tegle, soliš, tvrdo zatvoriš, pasterizuješ i gotovo. Znači, možeš zimi da je spremaš kako voliš i sa kajmakom i kao salatu i da se jede bilo kako po želji, kako voliš. Bila je ovo priča iz baka Zorinog špajza u kojem su smešteni najlepši ukusi Srbije za dobru zemlju Gorica Šegović. Eto, videli ste baba Zora kako to sprema. Imamo svakakve priče u dobroj zemlji, pričamo i o baba Zori koja proizvodi zimnicu i za koji minut o milionskim, da ne kažemo iznosima, o milijardama trgovine, svinjama, sojom, mesom i svim drugim stvarima koje su važne za sve naše poljoprivrednike. Dakle, i strateške teme i ovako obične ljudske teme. A sad idemo na, verovali ili ne, jesenje radove i rock'n'roll, ali ne onaj pozitivan. Ajde da je neko uništio 100 hektara najplodnije zemlje zbog Party Breakersa ili tako neke interesantne domaće grupe, nego zbog strane grupe neko je propastio hektare i hektare, stotine u Inđiji i sada poljoprivrednici treba da se time bave. To je samo jedan deo, a drugi deo to je priča o naravno jesenjoj setvi i o situaciji što se tiče subvencija. Idemo u Inđiju. Poljoprivrednici hvataju svaki zrak sunca da završe jesenje radove, ali pre toga, o tome za koji minut, da je ovo oranje kamena snimano negde u Crnoj Gori po Hercegovini ili tako nekom kraju blizu Krčnjačkih planina i da razumemo. Međutim, verovali ili ne, ovo je srce Bačke, u stvari
između Bačke i Srema. Priča o dobrim poljoprivrednicima i totalnim budalama, to je ova priča. Otkud ovoliko krečačkih stena i to poprilično velikih ima ih i veličine dlana na najplodnijoj zemlji, možda i jugoistočnoj Evropi. Ali prvo da vidimo koji su to dobri poljoprivrednici. Dragan Živković iz Novih Karlovaca je jedan naš vrstan poljoprivrednik kome je pripala ta muka da mora da sa četvorobraznim plugom ore ovakvu zemlju. A šta reći nego totalne korumpirane budale za one koji su došli na ideju da naspu 100 hektara najplodnije zemlje sa pola metra kamena pre više od 5 godina kada je gostovala grupa narkomana i probisveta, rock grupa Red Hot Chili Peppers, što se kaže vaistinu rock, jer rock na engleskom znači kamen. Neko veoma pametan po znacima navoda je ovde doterao kamen iz zapadne Srbije i samo ga poso i nabio u oranice. Ko su ti Red Hot Chili Peppers da mi uništavamo zemlju zbog njih? Hajde da imaju više od 3 hita ili recimo da su to neke prave zvezde, da mi ne bude žao. Pa za njih je i doktor Iggy svež kao rosa u podne. Doktor, što bi se rekla, budalaština. Živković sada mora da ispravlja tu grešku. Za pola sata tokom koje su ponižavali publiku u Srbiji lošim izvođenjem, sada ostade kamen večno da ga ore Živković. Dragan već godinu dana aktivno radi na čišćenju ove zemlje, koliko je to moguće od kamenja. Da nam je neko pričao da ćemo da snimamo u Inđiji kako se zemlja čisti od kamena, ne bismo mu verovali, ali evo oranje je u toku. Cela ova parcela od 100 hektara posuta je bila sa kamenom. Debljine od 20 do 50-60 cm, znači ono neuredno gde, koji kamion koliko izruči tako rašire i to je bilo posuto i posle toga ta zemlja je stajala 7-8 godina. Korov, drveće bilo prečnika 15 cm, sve sam ja to čistio i doveo je kulturi, evo sad drugo oranje. A znači vi ste praktično čistili taj kamen pa to izgleda ovako. A ko zna kako je izgledalo pre čišćenja dok nije bilo očišćeno? Pa zamislite pola metra kamena kad se naspe na zemlju. To je bilo kamenčina. Desetine hiljada kubika. Sva ona brda okolo, negde oko 2 hektara debljine, 3 metra, tu je iznet sav taj kamen na gomile. Da ne kažemo na deponiju, nije dole isto plodna zemlja. I 2-3 hiljade kubika sam dao, čovek je odneo za Novu Pazovu, nosili su ljudi kamena, to je nenormalno bilo. Džabe sam dao, samo da očiste, jer ja sam ugovorio 11.000 eura, sam dao čoveku koji je čistio mi parcelu, da mi skloni taj kamen. Pa je on video šta, da su tu ogromne količine, pa skoro da odustane, onda je pozvao još jednu kolegu koji ima mašine, ali uslov je bio da mu se da kamena, nosi sve samo da bi očistili parcelu. I sada Živkovićev sin mora da uloži posebnu pažnju da ne rastori plug, baš pre nego što smo mi došli, pukamo je, na primjer, jedan osigurač. Tačno se čuje lupkanje kako se približi kameri traktor. No, ipak je ovo doveo u red, Dragan, koliko toliko je iskinuti je suncokret ove godine s ove parcele. Greote, ovo što su radili, greote koliko se zemlje suprotno zakonu svake godine uništi u Srbiji. Zemljište se uništava, to je svakog dana ga je sve manje i mi seljaci smo pogođeni što se toga tiče, jer moglo se to praviti negde, imamo je Fruška Gora, na obodima Fruške Gore, gde je zemlja 5. i 6. klase, jer se nije moglo graditi tamo. Već je najplodnija zemlja, evo ovde pogledajte od Indije, skroz fabrike, u stvari fabrike koje zapošljavaju stranac, dođe zaposli 10 radnika. Za malu platu. Za malu platu, jeste. Evo, ovaj outlet, u outletu 20.000 devojke koje radi imaju platu. Šta da vam kažem? Da. Više bi zradila da beru papriku tu da se napravi. Ali ipak sam ja ovu zemlju doveo, ovo je super. To je odmor na zemlju, imao sam suncokreta 2 tone po jutru, po katastarskom jutru 2 tone. Ipak ovde se ore, ali žito neće biti posejano, nego najverovatnije kukuruz. Plaši se Dragan da bi mogao da uništi diskusni setveni aparat ukoliko bi ovde ušao žitnom sejalicom. Evo vidite, ove godine je posejao nekih 100 jutara pšenice, kako to izgleda u ovom momentu, već je to i dobro isklijalo, niklo, nije loše, uspeo je da sve uradi na vreme. Ja sam uspeo da završim setvu, mogao sam setvu završiti pre mesec dana sve, ma i ranije, jer ja sam kukuruze počeo da berem negde oko 1. septembra. Nisam i brao klip, u zrnu sam sve krunio i to je išlo jako brzo i fino je sve to išlo, međutim, doktor Denčić Srbislav mi je rekao nemoj sejati pre 3. oktobra, nikako ne ulaze sa sejalicom u njivu. Jer seti se pre par godina Ukrajina, 6 miliona hektara pšenice preorali su zbog toga što je pšenica istrala kolence. Jake zime, mrazevi i svu pšenicu su presejali. Međutim, 3. oktobar došao,
deseti, kaže, a najbolja ti je najbolje 10. oktobra ako uspješ. Došlo, kiša, svaki dan kiša, ne možeš da uđeš u njivu. I par tu pre 10. posejao sam možda 30 jutara i ta pšenica jako lepo izgleda. Onda kad su počele kiše, čim su kiše prestale, počeli smo setvu i uspjeli smo pre 10 dana da završimo. Koliko ste posijali ovako? Posijao sam 100 katastarskih jutara. Dosta pšenice, znači ovaj godin. Pa, ja obično tako idem. Jeste bacali đubrivo, koliko ste bacili? Jesam, 100 kila mapa sam bacao, da vam kažem... Po jutru ili po hektaru? Po jutru, da. I map je dosta skup, đubrivo skupo, situacija na selu, subvencije kasne, sve kasni. Naša hrana, nipošto, cene su jako niske, pa vi sad pogledajte koji su ulozi za to, a cene su jako male. Sada pri kraju jesenje setve, evo pravog opisa šta se dešava u srpskoj poljoprivredi. Poljoprivrednik je posebno ljuti to što se ne poštuje zakon, nema subvencija. Što se kaže, ovu priču nećete čuti u dnevniku. Ja sam stranački neopredeljen, nijednoj stranci ne pripadam, retko sam izlazio i na izbore, ali situacija je teška. Situacija je teška. Mi koji imamo više zemlje, koji radimo, mi pozitivna nula. Pliva tipa. Plivamo. Ali seljaci koji imaju 10 hektara zemlje do 10 hektara zemlje, jako teško. Jako teško. Ako pogledamo, cene stoke dole, cene mleka dole. Danas mlekara kupuje mleko, sutra jave somatske ćelije, 10 dana te isključujemo. Komšija moj lično, bacao je mleko na ulicu. Izađi, prosipa mleko, ne znaš šta će sa mleko. To je katastrofa. Jednostavno, nemamo sigurnosti, nikakve sigurnosti. Nismo mi sad vezani za te subvencije, samo da gledamo subvencije. Ukinite nam subvencije, ali nam dajte pošteno za naš rad, dajte nam cenu. I zaštitite nas. Zaštitite, tako. Da. Mi nemamo nikakvu zaštitu netno. A recite nam, da li tačno da ste vi prenetili čak da što je bilo ovde nepojmljivo, ovde nije mogla se nađe zemlja na prodaju nikako pre recimo par godina, jer niko nije hteo da prodaje zemlju. Sad kažete ima zemlje na prodaju. Jako puno zemlje ima. Svako jutro izađeš na centar, prodaje onaj jutro, prodaje onaj dva, prodaje onaj pet. Znači, jako puno zemlje se prodaje. Moć opada, slabo se i prodaje. Ljudi ne mogu da kupi. Ko da kupi? Ko sad odvoji tolike pare za zemlju? Znači, zemlje, ljudi ne mogu. Zadužio, ovom zadužili za kredit, ovaj zadužio za ovo, ovaj za ovo, ne može da izađe na kraj, mora da proda zemlju. Onaj se razboleo, treba mu za lekove. Znači, nema, katastrofa je. Verujte mi, katastrofa, nisam zadovoljan. Uopšte nisam zadovoljan, ja sam mislio nešto će to ići na bolje. Televizor kad upališ samo bolje, ali ja ne vidim ništa bolje. I da završimo sa tim rečima ovog pametnog i vrednog čoveka. Takvi su poljoprivrednici u Srbiji, cijelog života mora da trpe neke budale i da ispravlju njihove greške, kao što je ovo oranje. Ali šta da radimo, borba ne prestaje. Eto, videli ste, nastavljamo u tom rock stilu, ali sa drugačijim temama. Pričamo o nečemu što je strateški važno za Srbiju i postoji jedno veliko i važno pitanje, a to je soja. Sa nama ovde magistar, gospođica Kalentić iz Dunav Soja udruženja. Već smo se upoznali sa vama kad smo još pre žetve pričali o soji, o tome šta će biti. I gospodin Đokić, specijalista veterinarske medicine. A pričamo, gospođice Kalentić, o jednom istraživanju koje je sprovedeno i koje bi trebalo da ukaže na put šta će se dešavati. Priča se. Čim se priča, ima tu nešto, da će vrlo brzo ministarstvo dozvoliti uvoz GM sojine sačme. Vi ste uradili istraživanje ispred Dunav soje koje objedinjuje proizvođače soje, ali i korisnike u Srbiji, o posledicama, šta će se desiti posle toga. Šta će se desiti, šta je istraživanje pokazalo? Jeste, Brzaga, dobar dan, hvala na pozivu. Mi smo u poslednjih meseci radili pre svega na inicijativu Dunav Soja udruženja sa predstavnicima kompanije SIDEV uz podršku Ministarstva poljoprivrede i Nemačke vladine organizacije za međunarodnu saradnju i ono što je najvažnije uz učešće 40 učesnika iz cijelog tržišnog lanca na ovoj studiji. Studija ima za cilj da odgovori na velika pitanja koja su pred Srbijom i izazove koje čekaju Srbiju u narednom periodu i ono što smo želeli da uradimo jeste da izmerimo efekte koje bi eventualno
eventualna liberalizacija uvoza i GMO zakona imala na tržište soje u Srbiji. Zašto smo ovo radili? Malo je poznato, a treba često to napominjati, da je Srbija jedina zemlja u Evropi gde su svo mleko, jaja i meso proizvedeni od genetski nemodifikovane srpske evropske soje. Nešto što cijela Evropa želi da ima, a nema. Njihovo tržište je nekih 5% svega u Evropi sa evropskom sojom. Doduše, Srbija je i prva zemlja koja je 2009. godine zabranila kompletno uvoz GM sačme na teritoriju Srbije. Šta su vam rekli stočari, šta su vam rekli proizvođači mesa, stočne hrane, šta je njihov stav? Njihov stav je da i oni veruju i strateški će tako biti orijentisani većina njih da ne mogu da budu cenovno konkurentni, da Srbija ne može da bude cenovno konkurentna, da Srbija treba da ide ka konkurentnosti u kvalitetu na proizvode sa dodatnom vrednošću, na proizvode koji su označeni. Ono što je jako važno da u Srbiji je sve što je proizvedeno GMO free, ali to nije označeno. Da, tako je, nije označeno i niko neće plati više. A istovremeno imamo situaciju da se sve što je GM ne free, dakle genetski modifikovano, uvozi bez ikakvih barijera u Srbiju. Gde su tu naši stočari? Kako će se oni ponašati ako im se dozvoli da kupuju GM sojinu sačmu i fabrike stočne hrane? Šta će oni raditi? Pa, naša studija pokazuje da čak i u momentu kada se dozvoli uvoz, ne mora uopšte da znači da će ovaj uvoz doći, naravno ne možemo da kažemo da ga neće biti, ali smatramo da će biti marginalan. Zašto? Ta razlika u ceni je negde pokretač, naravno, tržišni faktori. Da, možemo da vidimo samo režine, pusti da vidimo malo snimaka soje iz žetve ove godine. Dakle, šta ste rekli, cena bi bila mala, recimo, u stočnoj hrani? Pa, trenutna premija razlika, možda oko 20-30 eura na tržištu Evrope u zemljama regiona između GM i GM free sačme. Ono što mi moramo da uvek uzmemo u obzir su troškovi transporta do Srbije. S druge strane, Srbija ima dovoljno svoje soje i ima nešto više tržišne cene i mogućnost da čak i koriguje cenu sačme i proizvoda kada bi do eventualnog uvoza došlo. Tako da cela studija i mi smatramo da uvoz, čak i ako se desi, će biti marginalan i da naši proizvođači, baš da bi se distancirali od uvoza GM hranjenog mesa, moraju da idu ka označavanju proizvoda. Zato i u maju, i to smo prošli put i u emisiji spomenuli, uz Ministarstvo poljoprivrede dozvoljeno korišćenje Dunav soje oznake kvaliteta kao što je to u drugim. Da li mislite da postoji ikakva šansa da se zabrani uvoz GM mesa, koje zapravo ne postoji GM meso, ali mesa koje je tovljeno GM sojinom sačmom u inostranstvu, svinja smo uvezli u proteklom periodu za 16 miliona evra. Međutim, potrošač, on to ne zna kada kupuje. Znači, on ne zna, i pitanje je da zna koliko bi mu to bilo zaista važno. Da li ima šanse da mi kažemo ili da uvedemo neku dodatnu carinu na meso, mleko, jaja koje se uvoze i koje su tovljene GM sojinom sačmom i da tako našim proizvođačima damo neku prednost? Pa mi našim proizvođačima treba da damo prednost tako što ćemo označiti njihove proizvode, tako što ćemo to iskomunicirati ka potrošačima, tu veliku ulogu imaju i trgovinski lanci i naša industrija, naši veliki prerađivači koji sada imaju mehanizam u svojim rukama da označe svoj proizvod i na taj način to iskomuniciraju potrošačima, da je reč o srpskom proizvodu, srpskom mesu gajenom sa srpskom GM free sojom. Da. Koliko recimo bi soje bilo u Srbiji GM soje ako se otvori, ako se zaista uradi to što se nešto kao najavljuje ili postoje ta priča, koliko će novca da izađe iz Srbije? U smislu izvoza. U smislu uvoza te GM sojine sačme? Pa eto kažem, mi smo radili različite neke moguće scenarije, iako smo puno analizirali različitih uticaja faktora, smatramo opet da će taj uvoz biti marginalan. Ne možemo za sad u ovom momentu da pričamo o takvim podacima. Ono što je bitno da Srbija trenutno izvozi 30% svoje ukupne proizvodnje kroz proizvode sa dodatom vrednošću, znači kroz visoko koncentrovane proteinske proizvode, koncentrate, brašna. Postoje jedan izvoznik koji je veliki i koji sigurno zarađuje i kome to odlično odgovara, Viktorija Grupa, nije sporno kome i neka je sa srećom što izvoze, pitanje šta je sa drugima. Gospodine Đokiću, ovo je interesantno, vi ste nama doneli, ovo je dakle oznaka iz Austrije, vi ste inače dolazite iz najvećih prodavca, jednog od najvećih u Srbiji, Mercator S je u pitanju, deo Agrokora. Ja sam vas pitao, pa što ste doneli ove strane? Domaćih nema još uvek sa ovim oznakama. Ovdje vidimo tu oznaku, Dunav soja, da je ne i piše ohne gen, šta god, modifikovano i tako dalje. Tako da, kad će biti, da kažemo, te oznake gotove da potrošači mogu da izaberu meso koje nije tovljeno GM sojom? Upravo tako. Znači, to su uzorci koje smo doneli iz Austrije i Nemačke, ali ono što je Mercator S jako bitno je da ide u korak sa kvalitetom i u korak sa Evropom i mi upravo zbog toga
hoćemo da naše proizvode na našim rafovima označimo. Pa ima recimo neka domaća kompanija, pošto ovo je sve austrijsko što ste nam doneli? Biće, znači biće od nove godine i mi smo upravo zbog toga krenuli sa Dunav Soja standardom, to je znači sa standardom koji je poznat u Evropi, da bi upravo našim potrošačima ponudili da kupe proizvode koji su označeni i koji potiču od životinje, koji su hranjeni sa GM free evropskom sojom. Može li to da bude konkurentno, cenovno? Jer džaba je to, ako budem preskupo, bez obzira na te oznake, niko neće kupovati te suhomesnate proizvode, jaja, mleko i sve ostalo. Mislim da svakako može da bude konkurentno, a ono što je svakako još bitnije, da naš potrošač ima mogućnost da kupi takav proizvod, da je siguran da je on tog kvaliteta, da zna od kojih životinja je napravljen taj proizvod, da zna sa kojih polja su uzgajane te žitarice i sve ostalo. Da znači ima kompletan sled od njive do trpeze. Eto, ja se zahvaljam, ovo je naravno nije nikakva pohvala za naše proizvođače što Austrijanci uvoze soju uglavnom od nas u najvećoj meri, onda je prerade, proizvedu meso, mleko, šta god, onda stave ovu nalepnicu i to je bez GM-a. Na kraju možda završimo tako što će Austrijanci da nam prodaju meso sa našom sojom umjesto da mi proizvodimo naše kvalitetne proizvode. Mi se zahvaljujemo na ovom stavu koji ste ovako iskazali. Dakle, čuli smo to istraživanje, šta je pokazalo i kako je to izgledalo. Hvala još jednom. A mi sad nastavljamo dalje sa emisijom. Dakle, vidjeli smo, pričamo meso, soja, tov, hrana i upravo to govorimo. Nastavljamo u tom rock'n'roll ritmu i Pilići, to je tema. Kod Jova Kraveca iz Ravnog sela Pilići žive kao luks hotelu u totalnom blagostanju koji se ipak završava u nekom idiličnom loncu na porodičnom ručku sve do Beograda odakle su Jovine mušterije. Oko 1500 ptica na 150 kvadrata, duboka prostirka od slame, idilični ambijentalni uslovi, živinarnik je visoki, ajde sve, nego su čak i zidovi obloženi keramičkim pločicama. Odavno nismo videli ovakav, skoro možemo da kažemo i pomalo preterano pedantan objekat, a to je zato jer ovo je nadamo se buduća klanica kako i ovo planira, a u svakom slučaju sada je odlična i za tov živine. Zanimljivo je da i ovo ide na malo teže pile jer mušterije tako zahtevaju. Ne kaže narod džabe, od starije koke bolje je supa i od starijih pileta bolje je pečeno pile. Mogli bismo da kažemo, zato kravec ide na produženi tov, recimo i do 2 meseca to može da traje. Ali nije bitno trajanje, nego su bitni rezultati i težina konačnog proizvoda. Brojleri bez problema, ovo je kop teška linija, stignu i do preko 5 kg. Izgleda zato što treba tako da bude jednog dana ako budem prijavljivo po HASAP-u. Znači, odrađeno je to sve u samom startu onako kako bi trebalo da izgleda jedna mini klanica. Znači, ovo je sad predviđeno za klanicu jednog dana? Pa jednog dana, sad je trenutno za ispomoć pilića, pošto je kapacitet 1500 pilića za ovu kvadraturu mali, ovo mi je kao dođe ispomoć pred klanje. Ja idem na veliko pile zato što mi jednostavno mušterije zahtevaju tako veliko pile. Moj tov traje nepuna 2 meseca i rezultati budu tu od 3 do 3,5 kg očišćeno pile. Očišćeno pile? Očišćeno pile. Pa koliko onda teško da očišćeno? Pa tu od 4 do 5 kg. 5 kg pile, to je baš ogromno. Pa otprilike izgleda na kraju ko labud. Ja dadnem piletu 7 kg hrane da pojede. Sada kolika bude konverzija u tom periodu bude, uglavnom rezultati su fantastični. Znači, dostignem da očišćeno pile ne bude ispod 3.300. Koristim momentalno najbolju hranu na ovim prostorima, na našem tržištu, to je Gebi hrana i ne bi je menio. Sa njom hranim i ćurke, i svinje, i piliće, i bukvalno sve što u jednom domaćinstvu dajem. Jednostavno, 1,100 kg, dajem 2,5 kg dvojke i 3,5 kg trojke. Kako ti ide po nedeljama otprilike? Pa, otprilike prve 2 nedelje ide jedinica, posle toga ide dvojka otprilike do 35. dana i od 35. dana do otprilike 55. gde ja završavam ciklus ili završavam sa tom turom, koliko pojedu trojke, pojedu. Znači, trojka je po volji ovako, što bi se rekao? Pa, trojka je 3,5 kg predviđeno sad, da li pojede cele 3,5 kg ili ne pojede, u suštini ne pojede. Ne stignu da pojedu, a budu rezultati fantastični. Što se i vidi.
Naravno, to je kombinacija gebi hrana, ali svetlo, odmor, hranjenje i rock'n'roll. Non stop, 24 sata dnevno Jovo svojim pilićima pušta muziku. Utišali smo je samo dok smo govorili, eto, zbog vas. Konkretno, kada smo mi došli, išli su hitovi bijelog dugmeta i što se kaže bijelo dugme, belo meso, odlično ispadne. Probao je ovo i sa folkom, suviše treštove, moderne pevaljke, to je više za gledanje, ali šta pilići znaju o soft pornografiji, ništa jadni. Može, dakle, samo staro narodno i sa klasikom je probao previše tiho i na kraju ustanovio da u praksi pilići najviše vole pop rock. Pa... Od prvog dana naviknem pile na muziku, znači nema stresa, nema, znači sami ulazak, evo kao što i vidite, znači može da nas bude 10-15 minuta, znači pilići se ne plaše i jednostavno navikao sam i tako i bolji je prirast. Zbog muzike? Bolji je prirast zbog muzike. Što, mi više jedu, mirniji su, nema stresa? Ali mirniji su, nema stresa, znači nema, ovaj, ne čuju buku ako nešto lupi, ako nešto padne, ako nestane svetla, znači u slučaju da znači nemaju stres, ne doživljavaju stres pilići. Vrlo zanimljivo, recite vam, ako se tiče preferencija za oko žanra muzičkog, da li tu ima neki... Rock'n'roll. Ovako, više domaće ili strana? Pa više bebeka slušaju. Bebeka, bijelo dugme, bijelo meso. Bebek, belo meso. Belo meso i veliki beli bazaci. Pitamo se kako bi ispalo da im pušta hitove grupe Ruž ili bezobrazno zeleno, kako bi tad bilo meso. Šalimo se, malo šale, ali šalu na stranu, hrana je važna. Dakle, ovde je Kravec modifikovao gebi recepturu u smislu kada daje, da bi ostvario duži tov. Koja je tajna gebija? Ovi pilići imaju 35 dana i oko 2,8 kila, to je odlično. Nema sad tu neke kosmičke tajne, nego se radi pedantno i po pravilima. Za najmlađe kategorije pilića, ali i nekih drugih životinja, o tome ćemo govoriti u drugim prilozima, hrana je 100% ekstrudirana i ekspandirana, praktično je svarena ili predsvarena. Kasni procent obrađenih žitarica i soje bude manji u krvnim smešama, ali poenta je da pile dobije vrhunski start i kasnije, kada se razvije sistem za varanje, sve ide samo od sebe. Gebi omogućava živinarima da se prilagode. Poenta jeste da brojler ima epitet kratko. On kratko živi, jako je, znači, bitno sve. Ima kratak gastrointestinalni trakt, dakle, ne zadržava se hrana dugo u želucu, varanje se obavlja u tankim crevima i mora da bude visoko svarljiva hrana sa iskoristljivim proteinima. Ono što nas, mogu slobodno da kažem, razlikuje od svih proizvođača na Balkanu, a to je da mi radimo ekspandiranje žitarica. Sad pričamo o brojlerima, inače radimo za sve vrste i kategorije životinja, pogotovo izraženo za mlađe i uzrasti kategorije svinja, prasadi. Ono što držimo u ruci, to je da kažemo neki proces rada, znači od kukuruza, radimo ekspandiranje. To su mašine koje imaju veliki pricak preko 220 bari, temperaturu 160 i stvaraju, da kažemo, smoki od kukuruza. Razbijaju se kristali skroba, koji su inače kompleksni, na prostije jedinjenja, svarljivost i iskorišćavanje hrane na visokom nivou. Sve to se samelje, dobro umiksa i dođe u gotov proizvod koji se nalazi pred životinjom koja će visoko iskoristiti hranu. Iz tih, da kažemo, performansi i uslova proizvodnje hrane dolaze i dobri proizvodjački uslovi u samim farmama. Pare ne moraju da budu problem. Naravno, niko vam ništa neće dati džabe, pogotovo ne ovako kvalitetnu hranu, ali može na kredit. Rade se krediti na 3, 6 i 9 meseci. Znači, to je neki vid beskamatnih kredita. U stvari, odloženo plaćanje gde se cena pojačava za nekih 3, 6 ili 9%. I na taj način se odrađuje. Znači, ako kupac traži kredit od 300.000, 300.000 vraća i banci. S tim da mi smo voljni da potpomognemo, znači, saradnju između kupca i banke. Kupac određene dokumente sakupi što banka traži i izda se profaktura od naše veleprodaje. I na taj način kupac predaje kredit i realizacija je relativno jako brza. Isto kažete tako, jako brza, koliko to znači? Pa što se tiče banke Inteze, tu je neke 3 do 4 nedelje. Aha. Znači on treba samo da pomisli 3 nedelje unapred, mu treba hrana i to može da se završi ovako. Jesam da li tačno čak videti u banku, popunjavate formulare, radite sa kupcom, dakle maksimalno mu obezbedite ovako udobnost jednu. Da, pa zaista iz prostog razloga da bi se taj naš kupac osetio sigurnim.
Eto, dobra priča. Dobra hrana za piliće od koje postaje dobra, ukusna i zdrava hrana za ljude. Sve je otvoreno. Ako vam trebaju pilići kao hrana ili hrana za piliće, sve ste vidjeli u prilogu. Za muziku, stov ili ručak ovog što je utovljeno, sami se snađite po ukusu. Poštovani gledaoci, pored mene u studiju je Nenad Manić iz Kovačice. On je inače iz Banatske asocijacije poljoprivrednika, sada je i član, jel tako, opštinskog veća, jel sam u pravu? Da. Kada ste me zvali i rekli da ćete doći kod nas, želili ste u stvari da kažete da je Kovačica, kako vi kažete, dobila predsjednika koji je vaš. Šta to znači? To znači da je opština Kovačica dobila predsjednika opštine koji je došao na vlast kao grupa građana. Dobro. Prvo kao grupa građana koja se organizovala, to su poljoprivrednici i to je jedan recept na koji način poljoprivrednici mogu da uzmu sudbinu u svoje ruke kada je u pitanju poljoprivreda i kada je u pitanju odlučivanje šta će se s njima zbivati i događati. Da li ste vi odlučili da gospodin Jan bude predsjednik opštine ili prosto je stranka to odlučila? Mislim, u ovoj zemlji stvari funkcionišu ovako ili onako? Kakva je situacija bila? Čujte, stekli se uslovi za promjenu vlasti koja je 15 godina bila i na kraju postala je izuzetno loša. I onog momenta kad se stekli uslovi za promjenu vlasti, naša odbornička grupa, Zelena jabuka, poljoprivrednika, je učestvovala u toj promjeni vlasti. Dobro. U momentu promjene vlasti došlo je do situacije da je Srpska napredna stranka kao nosilac tih promjena poželela da u svojim redovima ima jednog čovjeka koji je kvalitetan kadar, s obzirom da je opština Kovačica poljoprivredna. Da li je gospodin Husarik poljoprivrednik? Gospodin Husarik ne radi, ne obrađuje zemlju, ali je gospodin Husarik seljačko dete, sve probleme koje imaju poljoprivrednici. I još iz vremena, iz perioda jednopartijskog sistema, kad su poljoprivrednici bili građani drugog reda, kada su odlazili na vežbe, poljoprivrednici jedino nisu dobijali dnevnice, radnici su dobijali dnevnice i mnogo što šta. Žene u poljoprivredi, nažalost i danas su građani drugog reda, nemaju porodiljsko odsustvo. Da li mislite da će to što je gospodin Husarik kao neko koji je u poljoprivredi na ovaj ili onaj način, kažete ne obrađuje zemlju, ali je tu bio za asocijaciju, kako vi tvrdite, šta će to da znači za vas, za Banat, za Žitnicu? Znači će puno. Znači će puno iz kog razloga. Moći će njegova reč, odnosno reč porodičnih gazdinstava da se čuje do ministarstva, do kabineta premijera ili u principu pred izbore, kad je izborna kampanja, svi se kunu u poljoprivredu. Dobre. Mislite li da će zaista biti tako? Ubeđen sam. Ja ne sumljam u normalnu dobru volju gospodina Husarika. Da li mislite da lokalne samouprave imaju tu moć? Svakako imaju. Nažalost, najviše zloupotreba u poljoprivredi baš potiče iz lokalnih samouprava. I sve ono što se događa od obrađivanja oranica bez plaćanja, od onoga da dolazimo do vansudskih poravnanja, da neko izlicitira izuzetno visoku cenu oranica, a posle toga mnogo manje plati ili ne plati, sve to ide iz prvi korak je lokalna samouprava. E sad da vas pitam, kad smo već kod oranica, zna se da je novi zakon o zemljištu tu. Između ostalog, neće moći da se prodaje zemlja strancima, ali će moći da se da u zakup ukoliko dolazi do investiranja. Šta vi mislite o tome i da li mislite da će gospodin Husarik imati tu moć da bilo šta donese u svoje ime i u vaše ime, odnosno? Čujte, Banatska asocijacija poljoprivrednika je učestvovala u izradi nacrta zakona o poljoprivrednom zemljištu. Ima mnogo polemike oko toga kako i šta sa poljoprivrednim zemljištem. Šta vi mislite? Što se tiče stav Banatske asocijacije, koja pokriva preko 50 naseljenih mesta, koja pokriva preko 200.000 obradivih površina naši članovi obrađuju, je taj da se strancima ne daje zemlja. Svaki investitor, pa bi on stranac ili domaći, uglavnom su strani investitori, u stvari naši ljudi, koji se na mala vrata uvlači i pokušavaju da dobiju neke povlastice ili beneficije, provlače kao strani
investitori, jasno. Mi ćemo ići na to da, i uvek ćemo biti saglasni da ukoliko bilo koji investitor donosi dobro porodičnim gazdinstvima, takav potez bi pozdravili. Bez obzira na mišljenje stranke? Mi imamo mišljenje poljoprivrednika. Ovo je poljoprivredna zemlja i mi po prvi put imamo priliku da se u ovom sazivu direktno obraćamo ministru poljoprivrede, direktan kontakt imamo i to nam je drago, jer onda će moći naši zahtevi, odnosno... Da se čuju. Da se čuju i da se nešto odradi. Nadamo se. Gospodine Maniću, hvala vam što ste došli. Nadamo se da će ovo biti dobro za vašu opštinu. I mi se nadamo, trudit ćemo se da opravdamo poverenje naših građana... Nadamo se, pratit ćemo pa ćemo se vidjeti uskoro. Naših građana i naših poljoprivrednika. Hvala vam, gospodine Maniću. Evo, čuli ste dakle, šta se dešava u Kovačici. Mi nastavljamo emisiju nekim drugim pričama. Pričamo o voću. Neko bi pomislio da je posle berbe lešnika vreme da čovjek malo odmori, jer je proizvodnja praktično već gotova. Međutim, to je daleko od istine. Čak i kada fizički skinete lešnik iz leskara, posao tek prestoji. Ko Čede Poštića iz Prhova Košivanovaca, jednog sjajnog čoveka i nezavisno od ove poljoprivredne grane koje se bavi, sada dok svi misle da je gotovo i da ostaje samo da se krcka, sve puca od posla. Tu je lešnik, vidite, koji se prvo sipa ovaj koš, onda se trijeriše, očisti se od grubih primesa, kamenčića zemlje i tako dalje. I onda ti lešnici idu vrlo ili ne na pravo pravcato pranje. U ovom kao mlazu vode, jednom velikom mlazu vode, lešnik su potpunosti čisti od blata i ostataka zemlje, što može da izgleda kao uzaludno trošenje resursa, jer čemu služi to čišćenje kada se onako krcka skida se ta ljuska, ali ima sve to svoje zašto. Vrhunac je naravno sušenje. Ali o tome malo više za koji minut. A sada prvo da odemo do leskara, da vidimo kako izgleda najveći, možda najmoderniji zasad kalemljenog lešnika stablaša u Srbiji u ovom momentu. Preko 45 hektara lešnika ima Poštić ovde i možda ovo nije najveći, ali je sigurno najmoderniji zasad. Sve ono što ste videli, pa i ono što niste, a to je berba kombajnem, zapravo dolazi na konto ovoga. Poenta je da je lešnik nakalemljen na mečju lesku koja formira stablo. Na tom stablu, na vrhu tog stabla, lešnik raste u suštini kao žbun. I to je pravi kalemljeni lešnik koji je skup za podizanje. 5 evra košta ovakva sadnica, pa se plus čovjek malo nagodi, ali je u svakom slučaju mnogo bolje. Kao što vidite, ceo sistem je pod navodnjavanjem, svuda je kap po kap, tako se radi i prihrana i naravno daje se voda. Meča leska koja je stara 2 godine i na njoj se onda na visini od 80 cm kalami sorta koju vi hoćete. Znači, postoji dosta sorti i kod naših, istarski, italijanski, američki, i sad šta hoćete, to kalemiti takav rod dobijete. I to je suštini isto kao da je žbun na zemlji, samo što ste ga podigli da bi moglo... Znači, osim toga rezanja, pošto sad kod nas sve više ne isplati se ručno skupljanje, kao što Turci radi, oni imaju jeftinu radnu snagu, pa skuplje ručni, kod nas sada već idu mašine, mašinsko skupljanje, a da bi se mašinski skupljalo, najlakše je kada je jedno stablo dole. Kod žbunastog ima od 3 do 7 stabala osnovnih koji idu dole i onda se tu napravi neka kao krošnja gde upada lešnik i mašina ne može da izduva da to pokupi. Kod ovoga je mnogo lakše, jer ono što pokupe četke kod mašine i usisivač, ono što se ne pokupi, to vazduh izbaci u sledeći red i kad u sledećem prolazu pokupi to. Dok kod ovoga žbunastog to ne može. Koliko je to prinosa i šta se sve dobija kada se lešnik radi na ovakav način? Dobija se i jezgro i ljuska, objasnit ćemo kasnije. Koliko sam ja vidio, ja sam imao neke lešnike stabla, neka koja sam pokupio da izmerim, da vidim. Već u 6. godini je bilo po 6 kg, ali ja ću biti zadovoljen kada u proseku bude 6 kg po stablu, to je normalno u ljusi. Od toga polovina odbacite, znači to je 3 kg puta 400 stabala, koliko ja imam, to je 1200 kg jezgra lešnika. To može da bude i 2 tone. Po hektaru? Po hektaru. To može da bude i 2 tone, ali u proseku je toliko. A koliko je tu dakle stabla po hektaru ste posadili ovde? Sada sam sadio, do sada je posađeno 5 puta 5, a prošle godine sam posadio jednu plantažu, ja sa mojom decom, 12 hektara, 6 puta 6.
Zašto to sad malo... Zato što sam primetio i na mojim zasadima i oni koji su stariji da već 5x5 krošnja uraste, sklopi se. A lešnik kao i orah traži puno vazduha i provetravanja zbog samog oprašivanja. I onda imaš manje sadnica, ali je rod mnogo bolji. Ali dakle, sada prava stvar. Obrada posle skidanja, ono što smo najavili, na šta se ovde suši lešnik, da li na gaz, da li na sečku, da li na pelet ili na struju, ne. Ovde se lešnik suši na lešnik, nema tajne, glavno pogonsko gorivo za termogenerator koje je konstruisao Aleksandar Jugović iz Mladenovca, diplomirani mašinski inženjer koji radi za Termoplin, tu firmu uopšte ne radi na plin. Čedi Poštiću su Italijani rekli da lešnik mora da se suši na naftu, jer samo tako može da se postane ujednačena temperatura i on je čak i kupio termogenerator i gorionik na naftu. Jugović se na to samo nasmejao, napravio je termogenerator i sušaru za 10.000 evra na ljusku lešnika, što su Italijani tvrdili da nije moguće. Moguće je. Mašina ima elektronike, da vas time ovako ne davimo, ali je napravljena najjednostavnije moguće. Ima dva pužasta transportera, ventilator, termostat i sve to ovako uvezano u jedan sistem. Nema svoj sobstveni sistem za paljenje, recimo, ali to nije ni toliko bitno. Ventilator spaljuje žar koji može da ostane satima aktivan. Tvrdi do 20 sati od te ljuske. Gorionik od termootpornog čelika je ključ sistema, na njega se nabacuje ljuska, a ventilator uduvava vazduh da bi to ovako gorilo, a gori kao, ma bolje nego plin i nafta. Tako da po potrebi podiže se temperatura na oko 40 stepeni i to radi savršeno. Čim se podiže ta temperatura, plamen se gasi, čim treba više toplote, stiže nova ljuska, pali se i tako dalje. Ne samo da su Poštiću isporučili njihovu sušaru, koja može da suši, recimo sad suši soja na ljusku lešnika, a može, a naravno radi se i lešnik, nego su povezali italijansku koja se trenutno puni i koja je radila na naftu da radi na ljusku lešnika. Dok sam se ja upoznao, išao sam po Italiji i onda sam sa njima se pričao, vodio sam razgovore o samoj obradi, o uzgoju i obradi lešnika. I oni su mi rekli da 24 sata po skupljanju lešnika on treba da se osuši, jer lešnik zavisno od godine, znači ne bere se, on opadne sam, ali on, njegova, on je sirov i on mora da se dosuši. Neko to radi, do sad smo to radili, gajbice, džakove, okače, ali to može na malim površinama. Ko ima više, to mora da se suši sušarama. On se suši na 6 do 7% vlage i on mora, znači, što pre da se osuši. Ja sad trenutno, pošto sam ja uslužno, imam kompletnu liniju za od skupljanja do prečišćavanja, gde se izduvaju svi oni zemlja, lišće, onda oni prazni lešnik, onaj koji nije se oplodio, onda ide na pranje, posle pranja ide u sušaru gde se suši do određene koje mi želimo, a to je 6-7 stepeni procenata vlage. Prijatelj je, on ima jedan veći zasad i nije uspeo zbog ovih kiša i nešto, mašina mu nije bila u redu. On sad tek je doneo, skupio lešnik i doneo koji je užasno, dosta je propao, on je 50% već je sad izgubio, jer je propao i sad pokušao to da se spasi što može, znači da se opere i da se osuši da bi mogao da... Tako da preporučujem svima da obavezno posle skidanja da ne stave u džakove i da ga ostave, nego da se osuši i onda on može da stoji posle godinu, dve dana i kasnije da ga krckate ako nemate vremena i da se plasira. Najbitnije je da se ispoštuje kultura koja se suše, znači meri se temperatura vazduha u sušari. E sad, ta temperatura nam određuje period rada, odnosno period pauze samog gorionika, kao i kod svih ostalih sušara. A sam sistem je urađen od dva užasta transportera, namjerno kažem dva, zato što je da bi se izbjeglo, to je sigurnosna varijanta, da bi se izbjeglo mogućnost požara, odnosno prenešenja vatre u koš. Postoji jedan glavni motor koji pogoni užasti reduktor i postoji jedan ventilator, mi ga zovemo duvajka, koji ubacuje sveži vazduh za sagorevanje unutar ložišta. Znači, kada dobijemo signal iz sušare da je temperatura pala ispod zadate ili željene vrednosti, tada se uključuje sistem sagorevanja goriva. Da. I koliko to može kilovata da oslobodi, koliko može da sagori ljuske, kako se tu kreću ti parametri? Da.
U ovom konkretnom slučaju ovde se radi o termogenu snage 70 kW koji zadovoljava potrebe ove sušare za sušenje lešnika veličine 2 tone na dan. Postoje i razni sistemi koji je znatno veći, deda do 850 kW, već zavisno od zahteva kupaca i kultura koje se suše. A je to kontinuiran proces, on u principu stalno može da izbacuje topo vazduh, jel te? Da, da, stalno se izbacuje topo... A se suši šaržno? Šaržno, da, ovo je šaržna sušara, znači jednom se puni, osuši se, prazni se, zatim se ponovo puni. Da, a recite vam, kako je gorivo ljudskog lešnika, kad korite to sa peletom, sa drvetom, sa drugim stvarima, kako je to gorivo lešnikova ljuska? Odlično, gorivo zaista ima, pa kao drvo, znači nema ovih agresivnih substanci kao što je sumpor, znači ne oštećuje ložište, obezbeđuje dug vek trajanja ložišta, ima zaista malo pepela, znači nije potrebno čišćenje, često čišćenje koje bi moglo da eto, traži dodatnu radnu snagu i poveća troškove. Nema kondenzacije, znači oslobađa visoku temperaturu sagorevanja, ima, zaista je gorivo fenomenalno za korištenje. Pa sve zavisi od koliko je vlažan lešnik, ali otprilike po toni možda 50 kg ljuske lešnika osuši. Aha, treba 50 kg ljuske za tonu lešnika? Za tonu, da. Pa koliko vi to naplaćujete, na primjer? Pa ide minimalno, postoji ima dosta rada dok se to ubaci, dok se opere lešnje, pročisti, opere, sve to, da pokrijem troškove, to je 10 centi, to je otprilike 1% vrednosti lešnika, 10 centi od 10 centi po kilogramu lešnika, to, tako da to izađe 1-1,5% od vrednosti samog lešnika, što je zanemarljivo, jer dobijete lešnik koji može posle da stoji koliko hoćete. Mislim, koliko uslovno, godinu, dve dana, da se ne pokvari i da zadrži sva ona svoja svojstva. Bez dovijenja kod nas nema ništa. Svaka čast našim majstrima što još uvijek znaju da naprave ovako dobre stvari. Lešnik suši sam sebe i bolje od toga ne može. Realno pošiću ostane oko 1,5 tona ljuske po hektaru svake godine koju koristi, na primjer, za grejanje kuće. Zanimljiva stvar. Naspram cene lešnika nije to neka basnoslovna zarada, ali nije ni loše. Da, a sada pitamo da li možemo konačno da nazdravimo novom zakonu o rakiji i jakim pićima u Srbiji. Gospođu Hrhorović, Kolindu iz Ministarstva poljoprivrede. Interesantna stvar, svi su čekali taj zakon. Pa šta će biti? Pa ko će smeti da proizvode rakiju? Pa da li će opet moći poljoprivrednici? Pa neće. Pa šta je na kraju bilo? Odmah da vam kažem, prošli zakon je upropastio na stotine malih proizvođača rakije u Srbiji. Šta predviđa novi zakon? Novi zakon je upravo donet, znači da popravi tu neku opštu sliku koja je bila u prethodnom periodu i da poboljšamo, znači, sektor alkoholnih pića generalno u Srbiji. Mogu da kažem da je zakon o jakim alkoholnim pićima u stvari zakon koji je na jedan veoma kvalitetan i dobar način uspeo da napravi balans između nacionalnih interesa naših proizvođača rakije, ali isto tako s druge strane i njihove orijentisanosti ka evropskom tržištu. Ko će moći da proizvodi rakiju? Znači, rakiju po ovom zakonu može da proizvodi, znači, i individualno lice, odnosno proizvođač, to jest fizičko lice, i dalje u okviru svog dvorišta, znači, u neograničenim količinama, kao što je mogao i do sada, za sopstvene potrebe. Međutim, velika prednost ovog zakona je ta što on do sada te količine koje je proizvodio za sopstvene potrebe je isključivo mogu u okviru svog gazdinstva, znači, da potroši zajedno sa svojom porodicom, familijom i prijateljima, a sada mu dajemo mogućnost da viškove, što nije nikako bio lak zadatak, pogotovo ako uzmemo u obzir, znači, da u Srbiji otprilike svako treće domaćinstvo u ruralnom području se bavi proizvodnjom rakije, ako uzmemo u obzir da od ukupne proizvodnje šljive čak 75% znači završi u proizvodnji šljivovica, znači to su bile neke velike količine koje se nama sa realnim stanjem na terenu, znači koje je otprilike iznosilo nekih 80 do 90 miliona litara rakije, a zvanični podaci i izveštaji od strane i naše inspekcijske službe su bili 20 miliona litara, znači da
je dolazilo do neke količine od 50-60 miliona koja je faktički predstavljala sivo tržište. Da. Upravo dobro, ovaj sada. Zakon je znači dao tu mogućnost da ti viškovi proizvodnje koji se nalaze znači kod fizičkih lica, odnosno kod naših individualnih proizvođača, sada mogu da se na jedan od dva načina plasiraju na tržište. Kako? Prvi način je način da dok su još uvijek ta fizička lica znači ne budu bila sposobna da se samostalno znači registruju za proizvodnju, mogu sve viškove svoje proizvodnje da daju na dalju doradu i obradu registrovanim proizvođačima jakih alkoholnih pića i da kao takvi registrovani proizvođači znači prometuju tu rakiju i budu odgovorni za zdravstvenu ispravnost i za kvalitet te rakije na tržištu. Na taj način smo mi stavili u legalne tokove znači svu onu količinu rakije koja je bila kod naših fizičkih lica kao siva zona. Drugi način koji također predstavlja novinu je da ta fizička lica mogu svoj proizvod, odnosno ti individualni proizvođači, da sami stave u promet na način što će se upisati u registar privrednih subjekata, kao preduzetnici u APR i u naš registar proizvođača jakih alkoholnih pića. I? I ono što je veoma bitno... A tehnolog pločice Prohrom se one, da ne kažem gluposti. Ne, upravo, ne. Znači, to je izbačeno. Upravo je to ta velika prednost što sada znači kada se proizvođač upisuje, znači on ne mora sve te striktne i stroge uslove u pogledu, znači prostorija, sudova i opreme bitno da ima, da ima veće dobru bitno, rakiju, tako reći. Pa da. Bitno je da ispoštuje i neke znači minimalne uslove poslovanja po kojima ga vezuje naš zakon šta o bezbednosti, to, okrenu, a to znači da su to neki minimalni higijensko-tehnički uslovi koje on zajedno sa našim inspektorom, znači pri prvoj redovnoj kontroli uspostavlja šta taj znači HACCP. Mora da ima recimo pločice tamo da peče rakiju. Moraju da budu sanitarno čisti i ispravni uslovi, ali koji će uslovi biti, to sve zavisi znači od toga kolike su potrebe tog fizičkog lica i on zajedno sa znači uslovima HACCP sistema znači formira svoj bezbednosni sistem. Dobro, znači mora da ima recimo pločice tamo da peče rakiju ili ne mora da ima pločice? Kazan, da je kazan smešten i tako dalje. Ne mora pločica, ali mora da obezbedi zdravstvenu bezbednost i higijenske uslove za proizvodnju. Dobro, to znači toga u zavisnosti od svojih potreba. Znači, to su neki opšti uslovi koji važe za sve poljoprivredno-prehrambene proizvode. Koji je onako dezinficijest, tako da nije zato to strašno. I kažemo, zato i kažemo da su to neki minimalni uslovi i ono što je bitno. Znači, dobro, što... gospođo Kolinda, koliko košta taj upis kod vas u registar? Upis u registar proizvođača je znači plaćanje isključivo administrativne dobro, takse koja kod nas veličine. Iznosi koliko ja znam 300 do 500 dinara. Dobro, to znači nije uopšte bitan faktor. Meni brine jedna stvar. Šta će biti, dakle, evo, sad će moći poljoprivrednici voćari da peku svoju rakiju, možda malo mora da srede neke objekte, ali dakle nije neki spektakl da ne znam šta. Ne moraju da imaju tehnologa? Tehnologa znači ne moraju da imaju. Dobro. Ukida se obaveza prisustva stalnog tehnologa znači, u toku godine. Znači tehnolog što je besmisleno, ima sjajnih ljudi koji ima tehnologa. Recite mi samo jedna stvar, šta ako sad ministarstvo financije kaže vi proizvodite rakiju, mi ne damo akcizne markice, bez akciznih markica on ne može da stavi rakiju u promet. Pa ne treba da vas brine, zato što mi radimo u saradnji sa Ministarstvom financija. Koliko ja imam informaciju, znači Ministarstvo financija isto radi na donošenju svog zakona o akcizama koji treba da donese do kraja ove godine. Mi smo išli sa njima na pregovorima i upravo je jedan od razloga bio naš zakon inače stupa na snagu od 1. januara 2016. Zato što čekamo da Ministarstvo financija donese svoj zakon o akcizama i te kategorije alkoholnog pića koje se nalaze kod našeg u našem zakonu su usklađene dakle, sa njihovom zakonskom da kupi regulativom. Markicu ako je upisan kod vas u registar, je li tako? I u registar preduzetnika? Da, generalno to. Tako. Ali to. Da vam dobro. Kažem, znači to je nadležnost Ministarstva financija, akcizna politika. Zvaćemo ih da vidimo, ali bilo bi dobro da ne kvare žurku, što bi se reklo sada i zabavu, sa rakijom je uvek žurka, nego da to daju ljudima da kupuju, da prodaju i tako da se živi od nečeg. Hvala gospođo Kolinda što ste bili kod nas i saopštili nam te dobre vesti konačno što se tiče proizvoda iz Srbije, a sada pričamo o, ovo je teško najaviti, ali o nečem što, o čemu svi moramo da se zamislimo, ne možemo svi da se ugledamo na ovo što ćete sada videti na opremu vrednu 4 miliona evra, ne može to svako da ima, ali moramo dobro da razmislimo kako da se tome na neki način približimo. Idemo da vidimo šta to košta 4 miliona evra, kako to sortira jabuku. Neverovatna slika.
Preko 500 berača u jeku berbe radi na preko 400 hektara voćnjaka, jabuke, u Deltinom voćnjaku u Čelarevu. Sve ovde vrije kao košnici. Sada ipak je berba pri kraju i nema naravno 500 ljudi, ali opet velika je gužva. Čak iz Kikinde dolaze ljudi da bi ovde organizovano brali jabuku. Od ovog zasada, tehnologije, rezanja, džubrenja, svega, teško može da se nađe nešto savremenije i u regionu, a kamoli u Srbiji. I zato u neku ruku ovo jeste i komercijalni voćnjak, firmin, da zaradi pare služi, ali i eksperiment. Sve što rade ovde ima svoje agrotehničke i ekonomske posljedice na voćarstvo Srbije. Naprimjer, trenutno su angažovani berači koji skupljuju padalicu i rade poslednja branja, ali evo, nedaleko od ove table snimili smo po prvi put na drugoj tabli berače koji idu posle berača. Na ovim platformama se nalaze ljudi, donji deo stabla do oko 1,8 metara obiru ljudi sa zemlje. Posle toga idu ove samohodne platforme gde se bere još brže nego sa zemlje. Do 90 tona po hektaru i ovde prinos jabuke. Ne može fizički da bude veći od toga. Ovi dana konkretno, u narednih 4-5 dana ćemo završiti berbu. Znači, otprilike nekih 95% roda ove godine ubrano. Znači, u narednih 4-5 dana planiramo da završimo berbu klupske sorte jabuka Pink Lady i Fuji. U ovom periodu sada završavamo skupljanje industrije. Ove godine, znači, otprilike neki rod koji će biti na kraju ubran je negde oko 20.000 tona. I ono što bih napomenuo još, jeste da je od tih 20.000 tona preko 80% će biti prva klasa. Preko 80% prve klasa? Da, da, ove godine. A koje sve sorte ste brali, dakle, od čega se ovdje u voćnjaku? Od sorte one koje smo gajili jeste Gala. Moram pomenuti da ove godine ona ima oko 80 tona po hektaru. Zlatni, ove godine koji je rekordan prinos, 92 tone po hektaru na jednoj parceli. Sorta Brebor, Rennie Smith i Crveni Delicious, kao i tri klupske sorte, Modi, Pink Lady i Fuji, tačnije Kiku. Lako ćemo da pričamo što se tiče roda po hektaru, ali ono što je mnogo važnije ovde u ovom voćnjaku, ali inače u Srbiji, je koliko se toga roda proda i po kojoj ceni, koliko je prve klase, koja se lepo upakuje i proda kao konzumna jabuka, a koliko padalice koja se proda bud zašto. Čak 10 puta je ovde upotrebljen kalcijum da bi plod bio ovako jedar, čvrst, zdrav, prve klase, a s druge strane bilo je svega 20 prskanja jabuke. Dakle, to je već neka integralna proizvodnja, to je mali broj prskanja za jabuku. I sa samo tih 20 prskanja, prisustvo pega je minimalno, delom upravo zahvaljujući kalcijumu. U Delta Agro postoje ljudi znači, koji se dosta ozbiljno bave znači, svojim poslom. Na ovih 400 hektara na kojima se nalazimo, znači, postoji tim ljudi, ekipa ljudi koji su zaduženi za sva ta izučavanja i proučavanja. Pomenuo bih da svake godine, znači na imanju Delta Agra, tačnije AD Podolina, se vrše ogledi, znači to se tiče i džubrenja, i zaštite, i hemijske prerade i svega, tako da na osnovu tih rezultata postižemo tako visoke prinose kao i procenat prve klase. A kako džubrite? Većina znači, džubrija znači, koja mi koristimo su džubrija znači, vodotopiva, koja se koriste znači, kroz sisteme navodnjavanje, kao i džubrija znači, koje koristimo prilikom prskanja, znači hemijskim tretmanima kao đubre kao što su kalcijum i magnezijum. A znači kalcijum i magnezijum mora da ide preko lista? Da, kalcijum i magnezijum uvek ide preko lista do svoga usvajanja. I do kad prskate kalcijum? Vjerojatno do kasnijih? Bukvalno do poslednjih znači, dana pred berbu. Ali na kraju što se tiče voćnjaka, još jedno objašnjenje prinosa i klase. S jedne strane imamo i to džubrenje i protivgradne mreže i sve ostalo, a s druge strane italijansku dugu rezidbu i neverovatno gustu sadnju. A kad kažemo neverovatno, stvarno to mislimo. Stručnjaci ovde, a to je ekipa od nekih 17 inženjera poljoprivrede i tehnologije svih profila, izgleda rešila da gura dokle može. Testiraju jabuku i modernu tehnologiju kao što bi probni pilot testirao neki avion novi. Da li su ipak malo preterali, vidjet ćemo, ali za samo demonstriranje ili samo demonstracije radi 40 cm razmaka. Dobro ste čuli, Crveni Delicious, novi zasad, 40 cm. Za gledoce koji se ne bave poljoprivredom, čisto da vide kakva je to proba, stari hibridi kukuruza su se sejali na 30 cm. U početku je sistem gajanja je bio 3,2 puta 80. Kasnije smo probali sistem 3,2 puta 60 i od ove godine imamo 1 hektar kao ogledno. Pitanje sorta Crveni Delicious koji gajimo na 3,2 puta 40. 40 cm u redu sadnica od sadnice. Pa zar nije to malo suviše zbijeno? Kako se vama to čini? Za sada to deluje dosta dobro, impresivno deluje, ali vidjet ćemo rezultate kako će pokazati.
Jel ta gustina, koliko je to dakle sadnica po hektaru, ali to utiče na prinos? Naravno, ima veći broj sadnica, a samim tim da će prinos biti dosta veći. Ali eto, to je ta berba. Veoma interesantno, sada još nešto. Ovo smo prošli put zabeležili ovakvu sliku u Italiji. U Srbiji nikad do sada. Ovo je jedini predkalibrator za jabuku. Koliko je nama poznato na Balkanu, sistem je neverovatan. Jabuke se iz boksa prvo istovaraju vodenim transportom i svo vreme idu vodom i peru se istovremeno. Voda se inače reciklira i filtrira. Tu jedna gospođa radi neko osnovno prebiranje, ali to je manje važno. Posle toga sve jabuke se snimaju, postoji kamera koja ih snima, svaka jabuka pojedinačno, da bi se sortirale, na verovali ili ne, 24 frakcije. Prošetali smo se baš ovim mostićem, onako čisto, da ne kažemo srpski, proverimo i pokažemo da tu nešto nije tako savršeno, ali uzalud. Jesu ga Francuzi, oni su pravili opremu, napravili da bude savršeno sortiranje. Dakle, sve su isti, boje, mas, oblik. Pa se čak namesti kod zlatnog, frakcija koja je malo rumena, pa onda jedna frakcija sa više pega, pa jedna sa manje pega. I sve to tako se ovako odvoji u kanalima od inoksa. Onda se stavljaju te oprane jabuke, nove, u oprane boks pelete i onda opet idu na pakovanje gde se još jednom peru, pa se onda stavljaju ove kartonske tacne, pa onda u kartonske gajbice i tako dalje. Napravili su ovo, moramo da priznamo, svetski, nema šta. Sada kupac može da tačno poruči, hoću zlatni, na primjer, tog i tog promera, toliko obojen, bez pega, tako upakovan ili slično, ili hoću lošiju klasu, jeftiniju, šta god poželi. 4 miliona evra je košto samo ovaj predkalibrator. Diplomirani tehnolog Dušana Bjelobaba vodi ovu proizvodnju. Predkalibrator radi po principu da se svaka jabuka snimi 40 puta bilo HD ili infracrvenom kamerom i na osnovu toga se dodeljuju 4 parametra jabuke na osnovu kojih se jabuka klasira. Dakle, to su boja, dijametar, masa i sam kvalitet. Jabuka se raspoređuje u 25 prohromskih kanala i vodenim tokom se puni u boks palete koje su prethodno prošle vodeno pranje pod visokim pritiskom i svaka boks paleta poseduje jabuku sa određenim kvalitetom. Što se tiče samog predkalibratora, možemo da preradimo minimum 160 tona dnevno, što znači da naš predkalibrator ima kapacitet od minimum 10 tona na sat. A što se tiče samih linija za pakovanje, u zavisnosti od tipa pakovanja i svaka linija pona osob može da zapakuje u proseku oko 8 tona na sat. 8 tona na sat? Tako je. A što znači da praktično sva jabuka, da li uopšte prodajete jabuku koja ne prođe kroz ovaj kalibrator sada kad ste ga nabavili? Ne, apsolutno sva jabuka koja izađe iz našeg voćnjaka prolazi prvo kroz predkalibrator i nakon toga se pakuje u odgovarajuću ambalažu. Ide, jabuka ove godine ide dosta dobro. Ukupne količine naše, znači prinosa, negde oko 60% ide na rusko tržište. Ove godine moram se pohvaliti da je i nekih 500 tona, znači jabuke izveženo u Italiju i krenula se izvoziti jabuka čak i za Bliski istok. Za Bliski istok? Da. Ove godine je krenula određena količina jabuke za Bliski istok. Pa da li je moguće da za Italiju, koja je ovako baš poznata po jabuci, da smo mi tamo izvezli jabuku? Kako je do toga došlo? Moguće. Moguće. Delta Agrar ima prinose, znači ima jabuku, znači ekstra kvaliteta, tako da nije problem izvesti čak i u Italiju. Miroslav Mišković je vlasnik svega ovog. Šta da vam kažemo? Čovek zna znanje. Može da ga voli ili mrzi ko hoće, ali on je napravio nešto što niko nema sve do Slovenije. Kupio je najbolju opremu, unajmio je vešte ljude i Bjelobaba i Savić su samo deo sistema, a dovoljno je malo da razgovarate pa da vidite koliko poznaju stvari, a njih dvoje nisu jedini, ima tu još stručnjaka. Tako je to. Dakle, ovo je stvarno vrhunac što se tiče jabuke u Srbiji. Naravno, sve ovo ima posledica na srpsko voćarstvo. Pogledajte ovo. Hvala ovima iz Delte što su nas primili da nam ovo prikažu, pa da mi svi razmislimo šta da mi radimo u našim voćnjacima. Ko se u ovo kolo ne uhvati, vrlo lako će ispasti iz igre, a s druge strane, ulaznica košta. Razmislite o svemu. Možda jesu francuska i italijanska vina poznatija od naših, ali da li su kvalitetnije i ukusnije? Kažu da o tome ne bi trebalo raspravljati. Mi smo bili u srcu Šumadije, a vidjet ćete kao da smo bili u srcu Italije.
Ako ste pomislili da smo ove kadrove snimili u Italiji, u Toskani, prevarili ste se. Verovali ili ne, ovo smo snimili u srcu Šumadije u okolini Aranđelovca. Sam prilaz najavljuje predivan pejzaž. Vozimo se putem, a oko nas sa leve i desne strane vinogradi. U najlepšim jesenjim bojama. Grožđe već obrano, ostala još poneka bobica. Zastajemo da probamo kako je slatko. Domaćin u pravom smislu reči, Tihomir Timotijević, kaže da je ove godine grožđe odlično. Ja sam imao sreću da u Srbiji ima malo merloa. A dalje to, valjda, hrabre prati sreća ili one koji ne promisle, nabavio izuzetne sadnice i da se ta sadnica ovde primila i ja imam običaj da kažem da se Merlo venčao s ovom zemljom, iznedrio jedno predivno vino koje smo mi nazvali Tarpoš i po njemu smo vrlo brzo postali poznati i postao je brend u Srbiji. Reč po reč, kako vreme prolazi, sve više smo oduševljeni onim što nas okružuje. Saznajemo naravno i odakle Tihomir ovde, kako to da živi, pa možemo reći u vinogradu. I želje da se vrati u rodni kraj i ovde napravi vikendicu na nagovor prijatelja, podelio je ovo imanje i sa drugima. Mislim da je bavljenje vinogradom i privilegija. Pored ljubavi morate imati i novca. Kad se sve to zaokruži, vrlo brzo sam se odrekao stare profesije i prihvatio uzgajanje vinove loze i ispravljanje vina. I mislim da bih ponovo to isto uradio. Sa možda još većim žarom i sa više ulaganja i više energije usmerenim ka ovom poslu. Veliki je problem baviti se i vinogradarstvom i vinom. Da bi dobili prvi novac kod vina, podižući vinograd i sve što to prati, mislim na infrastrukturu, vinariju, opremu, treba vam negde oko 5 godina. Znači, prvi put posle 5 godina vi imate neki novac koji možete da vratite. To je strašno dug period i da bez nekog, ajde da kažemo, početnog kapitala, teško da možete da počnete ovu priču i čitav taj proces spravljanja vina. Tako da je bez nekih podsticaja koja, nažalost, nemamo u ovom trenutku, teško da se ljudi bez novca mogu odlučiti da podižu i vinograde, a kamoli vinarije i opremu za spravljanje vina. Imao sam sreću da imam građevinsku firmu gde sam uvek koristio slobodno vreme i taj potencijal radnika i mašina koje sam imao i dovodio sam ovde ljude, radnike moje, i sredstva i danima, mesecima, pa čak i godinama smo krčili, oplemenjivali, kultivisali ovaj prostor i mislim da je to dobar potez bio i da sam napravio pravi potez to činjeći u to vreme. Ovo je još jedan od dokaza da vinogradari i vinari nisu sujetni. Naprotiv, u interesu svima je da ih bude što više. Tako se polako Aranđelovcu, Topoli i Oplencu vraća vinarska slava. A prave predstavnike zaista imaju. Udruženje Šumadije koje smo osnovali pre 3 godine i koje je već postiglo izvrsne rezultate kad je u pitanju promocija šumadijskih vina, stvaranje brenda šumadijskih vina i geografskog porekla i začetit smo jednog prelepog sajma šumadijskih vina koji se održava svake godine na Oplencu, odnosno neposredno uz Kraljevu vinariju. Kada je obilazio Italiju, Francusko rešio je da tu kupi sadnice. Kaže da je imao sreće jer su se dobro pokazali na svih 10 hektara. Ipak kaže da su francuske sadnice bolje za naše podnevlje. Sorte su internacionalne i dobro poznate. Sauvignon, Chardonnay, Merlot, Cabernet, Muscat, ali želja mu je da uskoro posadi naše, autohtone sorte. Tihomir smatra da od Smederevke, recimo, možemo napraviti kvalitetno vino kao što je Malvazija. Želja mi je da i to ćemo u dogledno vreme i pripremiti zemlju i zasaditi, ne velike količine, ali svakako, pre svega mislim na prokupac ili kameničarku, kako je mi ovde zovemo, i na crvenu tamjaniku. I očekujem da za 4 godine iz ovog vinograda i vinarije Tarpoš potekne vino i prokupac i tamjanika crvena. Tihomir kaže da je optimalno imati od 15 do 20 hektara vinograda. Toliko možete da pratite i skontrolišete. Grožđe je prva i najvažnija stvar za kvalitetno i vrhunsko vino. Posao se posle vinograda nastavlja ovde. Podrum još uvek nije potpuno završen, ali je itekako funkcionalan. Ovde su barik na burad.
Caka je da aroma drveta ne prevlada, jer se tako gube svi ukusi arome grožđa. Burad su uglavnom radili domaći pintori, a u ovoj prostoriji počinje proizvodnja vina. Svi sudovi su podešeni tako da se vino može hladiti ili grejati. Sada se recimo greje Merlot jer je počela druga fermentacija mlečnim kiselinama koje rade samo na temperaturi od 16 do 18 stepeni. Kapacitet vinarije je oko 300.000 litara, ali grožđe ima taman da se ispuni polovina. Ovde je degustaciona soba gde između ostalog posetioci mogu napraviti i svoje vino. Tihomir tvrdi da se vinski turizam sve više razvija u Srbiji. Restoran već polako zauzima svoje mesto. Imamo svake godine sve više i više gostiju. Taj procenat ide negde do 30% godišnje povećanje. I ono što je bitno da se ta vinska kultura baš širi. Gosti dolaze ciljno ovde, ovde se ne svraća, ovde se dolazi. I takođe je važno istaći da imamo mnogo i stranaca. Tu su uglavnom gosti iz Nemačke, Austrije, čak iz Baltičkih zemalja i mislim da su agencije turističke prepoznale ovaj kraj. Ne mislim samo na Tarpoš, nego mislim na Šumadiju, jer je idealna tura, obilazak Oplenca, Kraljeve vinarije, vinarija oko Oplenca i normalno dolazak u restoran Tarpoš na degustaciju naših vina i naših kulinarskih specijaliteta. U srcu vinograda je restoran i ono što se ovde nudi najbolje se slaže uz vinu. Sve su češće organizovane posete, ali vikendom ovde ne može da se nađe mesto. Najčešće dolaze Beograđani i Novosađani, ali ima i stranaca koji, kako kaže Tihomir, ne prestaju da fotografišu. Zgrada je zadovoljila šumadijski stil sa tremovima, tako da, pored ovog starog hrasta, održava tradiciju. Više neću svakako ulaziti u proširenje vinograda. Mislim da je ovo dobra površina za, pre svega, vrlo kontrolisano može da se odradi sve aktivnosti i u odnosu na radnike koje imamo, tako da bez problema odrađujemo ovih 10 hektara vinograda i narednih još 5, mislim da neće biti problem. Već više od 15 hektara je problem i sa radnom snagom i sa vremenom, je li tako, odrađivanja određenih aktivnosti koje prate vinograd u toku godine. I na kraju Tarpoš je lako pamtljiv naziv. Tarpoš je inače srpska ženska pletena kapa. Ceo kompleks izgleda kao pod jednom kapom. Zaista ih vredi posetiti i probati jedno od 6 Tarpoš vina. Poštovani gledalci, sada za pred kraj emisija ima još dosta, ima još jedna sjajna tema. Za sam kraj govorimo o onome što uvek ovako pričamo i spomenjamo, to je sve ono što se dešava u ovoj našoj dobroj zemlji, uglavnom manje dobre stvari, da ne kažemo loše stvari. Šabačka mlekara, šta će biti sa tim? Vrlo čudna situacija. U aprilu ove godine je otišla u stečaj. Pojavio se zakupac, postoji zakupac koji zakuplje Šabačku mlekaru. Šta je s dugovanjem od 240 miliona evra koliko ta firma duguje, koja je inače poslovala i na neki način postoji dalje u sastavu Farmakoma, mislim, ne postoje zato što je otišla u stečaj. Dakle, vrlo jedna čudna situacija, možemo da kažemo, ali pre nego što pređemo naše današnje goste i neko objašnjenje, da kažemo da smo pozvali gospodina Velimira Jovanovića, koji je zakupac Šabačke mlekare. On se izvinio i rekao da ne može danas da dođe ovde zbog toga što nema dozvolu stečajnog upravnika koji bi tako nešto morao da odobri. Gospodin Jovanović je dakle rekao kako nema veze sa dugovanjima Šabačke mlekare koje su nastala pre nego što je on postao zakupac i kako to mora da se reši u nekom posebnom postupku. To će rešeno biti vrlo brzo, on se nada, i u tom momentu kad on dobije dozvolu stečajnog upravnika, on će doći da govori o sudbini te mlekare koje sad dalje posluje. Dakle, mleko se otkuplje, radi se, proizvodi i stočari prediju to mleko i pored velikih dugovanja, ogromnih dugovanja koje postoje prema stočarima, poveriocima, bankama, ljudima koji su se sarađivali s tom mlekarom. Sa nama ovde dvojica ljudi koji su neposredno povezani na neki način s ovim slučajem, gospodin Trnavčević koji je proizvodio ambalažu za Šabačku mlekaru, koji kaže da je ta stvar vrlo čudna, i gospodin Bojković koji je agroekonomista i ekspert za stečajeve inače, pa može da nam to objasni kako to stvari stoje. Gospodine Trnavčeviću, vi imate jedno neprijatno iskustvo, mi smo obično snimali poljoprivrednike koji imaju velike potraživanja prema Šabačkoj mlekari, koji god da su vlasnici, a vrlo je nejasna postala ta vlasnička struktura te mlekare. O čemu se radi u vašem slučaju? Pa evo, mislim, još samo da vas popravim malo. Moja firma štampa
etiketa za ovu ambalažu u kojoj se nalazi šalčka feta. Da, možete da pokažete, to je poznata ambalaža. Evo, ništa, mislim, to je svima poznato. Kod mene zaposlenih više od 30 ljudi, znači oko 100 ljudi zavisi od proizvodnje i prihoda koji se na osnovu toga stvaraju. 2013. godine, kad je Šabačka mlekara otišla u blokadu, poslovanje je krenulo preko firme Pharmacon Finance. To poslovanje... Čija je to firma? Pharmacon, to mi je nešto podsjeća na Bogićević. Pa, mislim, tu je bio... Ja nisam ulazio uopšte u vlasničku strukturu toga svega, a međutim, svi dobavljači znali su da iza toga stoji gospodin Velimir Jovanović i da on kontroliše poslovanje te firme. Tako. I u početku je krenulo plaćanje i izmjerenje njegovih dugovanja prema nama također i svim ostalim dobavljačima, koliko sam ja upoznat, vrlo uredno, bez ikakvih primedbi, vrlo ažurno i brzo. Krajem prošle godine već su počeli problemi, njegova dugovanja prema nama su počele da rastu. Ja sam ga nekoliko navrata sa dopisima upozoravao, iz ovog se dijagrama vidi kako dugovanje samo raste. On je rekao da ja nemam, da mislim da se brinem o tome da će biti dugovanja podmirena. Mi smo saradnju produžili i radili tamo negdje do nove godine, kad je već postalo, da ne kažem, ono vrlo delikatno poslovanje te firme i na kraju su oni ušli u blokadu. Tačno ne znam kada, da li to... Ko je ušao? Šabačka mlekara ili Pharmacon Finance? Dobro. Pharmacon Finance. Oni su, ja sam njega zvao, pokušao sam da s njim stupim u kontakt. On mi je rekao da ništa ne brinem, samo se čeka da ode Šabačka mlekara u stečaj i mi ćemo da produžimo saradnju. Meni je tamo ostalo oko 12 miliona nenaplaćenih potraživanja. Nekako sam uspeo po ratama da sa njim dogovorim i na jedan, da kažem, ajde, dogovorni način da dugovanje smanjimo na 5 miliona i 700 hiljada dinara. I Šabačka mlekara otišla u stečaj u aprilu. I u aprilu je Šabačka mlekara otišla u stečaj. Pharmacon Finance direktne veze nema, pa tako ni ja, sa Šabačkom mlekarom. Međutim, tamo je sada trenutna blokada oko 140 miliona dinara, a mnogo dobavljača, da kažem, tako zvanih neukih poverioca, ne znaju, nisu direktno obavešteni, nisu, da kažem, aktivno obavešteni u tome kakva su njihova prava, šta treba da rade i da dođu do svog novca. Da. Pa i poljoprivrednici, mahom oni koji su ponajviše ugroženi u svim time. Pretpostavljamo, ja sam kontaktirao još neke koji su poverioci, koji nisu išli u tužbe, a tužbe nisu jeftina stvar. Ali koga tužiti, gospodine Trnavčeviću? Meni nije jasno sad do kraja šta se tu dešava zapravo. Ko je tu sad vlasnik, koji je gospodine Bojkoviću, možda vi možete nam odgovoriti. Kako se vama čini cijel ovaj slučaj Šabačke mlekare? Vi imate iskustva u stečaju tih privrednih, poljoprivrednih firmi. Pa evo, ja sam se upravo odazvao pozivu ovoj emisiji zbog toga što se već duže vreme ugrožavaju interesi takozvanih neukih poverilaca. Oni su najnezaštićenija kategorija u našem privrednom sistemu uopšte, a tu se misli pre svega kad se radi o ovom slučaju na nezaštićene poljoprivrednike. Jer su oni ljudi koji ne poznaju zakon o stečaju, ne poznaju druge zakone koji prate tu materiju. Oni znaju da proizvedu robu, da predaju tamo mlekari, šećerani, uljari i tako dalje i dobiju, kako oni to popularno kažu, kvitu. Ko će njima da plati dugove? 240 miliona evra dugo. A više se ne zna ni ko je vlasnik, ni šta je. Tako je. I tu nastaje problemi u startu. Kad se otvori stečaj nad tim firmama koje su praktično u lancu primarne prerade poljoprivrednih proizvoda, najviše nastradaju takozvani neuki poverioci. To su seljaci, da pežurativno kažem, jer oni ne umeju da napišu prijavu potraživanja, ne umeju da hodaju po tom stečajnom postupku koji je jako precizan i strog, a najbolje prođu oni praktično koji imaju da plate advokate, konsultante i tako dalje, tako dalje. Ovde kad se radi o ovom slučaju, vidim da se tu mešaju neke stvari, da se radi o nekoj firmi Pharmacon Finance sa kojim je gospodin imao poslovni odnos. Kakvi su dalje odnosi, ja to ne znam. Ja znam samo otprilike za fabriku, mlekaru, fabriku u Šapcu, da je otvoren stečaj ove godine, da je praktično sa društvenog aspekta posvećena dobra pažnja, jer je određen stečajni upravnik po posebnoj proceduri. Šta je tu restri nam konkretno? I on će sprovesti te procedure. U stečaju šećerane, u stvari, izvijem se, mlekare u Šapcu, postoji procedura gde će svi zainteresovani poverioci prijaviti svoje potraživanja. Ako je gospodin
imao direktan poslovni odnos sa mlekarom u Šapcu, on je trebao da prijavi potraživanja i stečajni upravnik će postupiti po predviđenim procedurama. Ali svi oni koji su od stečaja predavali mlekari, koliko sam ja razumio gospodina Trnavčića, mlekari, šabačkom mlekari mleko, zapravo oni nemaju veze sa šabačkom mlekarom sad. Znači oni imaju dugovanje šabačkom mlekare, jedni imaju dugovanje prema novoj firmi, Pharmacom Finance, koja je opet otišla u stečaj. Možda sad i treća firma dođe u stečaj, to se ne zna, ali tako? Ako su strogo de jure imali poslovni odnos sa Pharmacom Finance-om, svoje potraživanje će moći da naplate kad Pharmacom Finance ode u stečaj. Je li on otišao u stečaj, nije još? Pa još nije, ali je u blokadi. Ako ispuni uslove... Da, i onda mogu da prođu, recimo, tri stolice, dva kompjutera i tako dalje. Tu mlekara nema nikakve ingerencije. Pa čekajte, znači, to je sve moguće da kažem, da ne kažem malte ne da je po zakonu. Sad, gospodin Bogićević, na primjer, za koga gospodin Velimir Ivanović tvrdi da je prevario Bogićević i tako dalje, da li gospodin Bogićević sada, on ima rudnike, ima druge firme, ima neku drugu svoju privatnu imovinu. On je sad zadužio ovu mlekaru za 240 miliona evra. I sad njega, da ne kažem, baš briga. Znači, sad mlekara nema od čega se isplati, dugovanja, on kaže, eto vi sad, evo vam je, uzmite, on je uzao 24 miliona evra, ove svoje druge firme koje su u sastavu Pharmacoma su, da kažemo, su zaštićene, on sad može, recimo, za 500 dinara da otvori novu agenciju i kupi opet svoju mlekaru, je li tako? A ta mlekara opet bude njegova, on je kupi, recimo, za 5 miliona evra i onih 235 miliona evra duga, to ćao. Da izvinite na malo vulgarnim pristupu. Govorimo principijalno. Zakon o stečaju predviđa takozvane mogućnosti preduzimanja pobojnih radnji. Kakvih radnji? Pobojnih radnji. Ukoliko postoje pravne radnje na štetu poverilaca, onda se može doći do nekih rješenja. Ali to je jedna posebna priča, posebna kategorija. Zato tako, ja iskreno kad vas čujem, uopšte nisam optimista. Odlično. Kad krenete sa tim radnjama, znači kako, ja vas ne razumem, poljoprivrednici nema šanse da razumiju sve to. Dakle, vratimo se, izvinjavam se, gospodine Bojkiću. Gospodine Trnavčiću, vi niste neuk. Niste neuka stranka, znači vi ste čovjek koji dugo posluje. Šta ćete vi, pitanje za kraj, šta ćete vi da radite, dakle? Šta je poenta svega što se sad dešava sa šabačkom mlekarom, po vašem mišljenju? Rećemo ovako iskreno, ja ne mislim samo na sebe. Meni je zaista krivo, gledajući ovu Srbiju danas, šta se dešava, kako se uništava privreda, poljoprivreda i sve ostalo, ja stojim ispred svih koji duguju, kojima duguje gospodin Jovanović i firma koju je imao i preko koje je poslao sa šabačkom mlekarom, tako, i meni je ostao dužan. Da sam ja znao da će ovo da se desi, a izgleda da sam bio i zaveden, neću reći omanut, a nadam se da će da me on konkretnim radnjama opovrgne i da me ubedi u nešto drugo, da će da svoje dugovanja lepo izmiri. Jer kako čujem, on će da ide u kupovinu, na koji način, preko koga i preko koje firme sada kad je ova blokada, ja to ne znam, zaista. Mijan se zahvalio, meni javlju iz režije da moramo da prekinemo ovako, da moramo da prekinemo jer smo već prevazišli, ali evo vide gledalci koliko je sad ta stvar postala komplikovana i kad ljudi koji su u tom poslu ne mogu da se izbore, kako će poljoprivrednici se izbore, nemaju teorijske šanse da ostvare svoje prava. Mi se zahvaljujemo našim gostima, pratit ćemo i dalje šta se tu dešava sa šabačkom mlekarom i nadamo se ćemo imati i gospodina Velimira Ivanovića ovde u studiju. A sad idemo na malo vedrije teme, malo prirode, opuštanja, tartufa posle ovog stresa. Dvojica, da tako kažemo, momaka, makar duhom, ako ne godinama, sa lovačkim psima i u maskirnim uniformama. Naravno, ovde samo nedostaju medvedi, divlje svinje ili tako neka divljač, pa da slika bude kompletna. Međutim, ovde se ne radi o lovu na divljač, nego na tartufe, i to ne na ono u prirodi, nego na one na plantažama. Ovakav prizor nemate često prilike da vidite. Ovo jeste plantaža gde je trenutno rodio crni jesenji tartuf, ali čak i na toj plantaži koja se bere praktično svakog dana u periodu od mesec do dva dana, ne možete da idete sa ašovom i da nasumično riljate okolo, nego vam opet trebaju psi koji će da ukažu na to gde se gljiva, dragocena gljiva, nalazi. Kao što cvet pušta miris ili ima karakterističnu boju kojom zove pod znacima navoda pčelu, tako jesenji tartufi imaju miris, fantastičan miris koji čovek oseti te kada približi glavu
ovako i malo gljivu približi zapravo više nosu ili u nekom jelu. Sa druge strane, psi, specijalno istrenirani i osjetljivih noseva, se prosto kupaju u mirisima koji dolaze sa svih strana i najveći im je problem da razluče odakle tačno ti mirisi dolaze. Tartuf kroz taj cenjeni miris i ukus kaže svim životinjama u prirodi, psima, medvedima, svinjama i tako dalje, da je spreman da ga pojedu i da rasiju njegove spore. Vrlo zanimljiv i specifičan odnos koji se završava tako što ga na kraju pojede nepozvani gost, čovek, ali o tome za koji minut. Prvo, zanimljivo je da ova plantaža koju je zasnovao dr. Milenković uopšte rađa. Ovo nije prevara, ovo nije neka nerealna stvar, ovo se stvarno dešava. Mešavina hrasta, lešnika i topole je namenski posađena i navodnjavana u južnom Banatu, a jedini plod koji se odavde uzabere je zapravo tartuf. Pa ja mogu da kažem da smo mi današnjom slikom vađenja tartufa, istina u jako kratkom vremenu, dopunili onu prethodnu sliku negde sredinom leta koju smo slikali, koja se odnosila na ovu istu plantažu, i time zaokružili priču o stvarnosti, o mogućnosti, o realnosti gajenja i odgajivanja tartufa. Evo, ja mislim da sad svako može da se uveri, koliko god je to mala količina. Ja mogu da kažem da sam prošle godine u prvom izlasku kod domaćina izvadio 3 kg i 600 grama u prvom tom naletu, a onda posle jedno dve nedelje, tri, mi smo ponovili tu istu stvar i do kraja sezone on izvadio oko 20 kg ukupno ovih tartufa. To je relativno mlada plantaža, stara je desetinu godina. Ovaj, što znači da će svake sledeće godine treba očekivati veći rod. Naravno, shodno meteorološkim uslovima. Mi dodajemo vodu ili oduzimamo po potrebi, ali ne možemo previše da utičemo na druge ekološke parametre, tako da sve u svemu. Prednost je plantažnog gajanja u odnosu na sakupljanje u prirodi. Ove godine naročito možemo da napravimo tu paralelu, jer u prirodnim staništima ove vrste ima tek na prste jedne ruke. A mi smo videli da za kratko vreme da smo nabrali tu neki 20, 30, 50 komadića. Svakako je ostalo nekoliko puta više na terenu i sada domaćin kad bude krenuo sa svojim psom, on će sigurno da izvadi pola kilograma, kilogram ili više. Pravi heroji ove priče su psi. Trebalo im je jedno desetak minuta da se uhodaju, pošto su prvo sumanuto trčali preplavljeni mirisima. Posle toga, kada skiniraju plantažu, idu od drveta do drveta, uglavnom od lešnika do lešnika, i njuše. Kada nanjuše, tartuf krenu da kopaju prednjom šapom i to je znak sakupljaču da priskoči da sam iskopa tartuf. Dešava se da pas uzme tartuf u usta, međutim, vrlo retko ga pojede, mnogo češće ga donese gazdi kao znak vernosti. Posle svakog uspešnog lova, gazda da psu neku poslasticu, najbolje smoki ili tako nešto, jer pas koji se najde lošije osjeća miris. Ne treba izgladnjivati pse, ali uvek moraju da budu pomalo gladni. Najveći problem je što čak i vrlo uigrani psi, kvalitetni, potpuno polude kada osete, a osete jasni nego tartufe, miris kuje u teranju. Ako se to dogodi, ne interesuje ih ni smoki, ni vernost gazdi, potpuno su neupotrebljivi i traže kučku. Briga ih je za hranu. Tako je, s tim što moramo da kažemo da ukus brata nema. Za neke od ljudi on je izvanrednog ukusa i mirisa i privlačan, nekima nije. Ali za otprilike nabrojeno je oko 100 šumskih stanovnika koje razne vrste tartufa privlače na sebi svojstven način, da ih oni aktivno izvade, pojedu i te spore koje kad prođu kroz crevni trakt biva izbačene i naravno čekaju pogodan moment da se opet zakače negde, da klijaju i da osnuju novu miceliju. Koja priča sa psima? Interesantno je da pas traži tartuf. Ima li to veze sa vukom? Evo, vi ste dosta proučavali vukove ovako u karijeri. Da. Ja sam imao običaj da se našalim i s polaznicima kursa da kažem, ko se ne razume u prirodu vuka, ne može da traži tartufe. To izgleda ovako prosto nespojivo, međutim, kad znamo da je pas potomak vuka, da ima mnoge vučije osobine, i ima i jednu od tih vučije osobina, to je, malo ko zna, takođe i vuk otkopava i nalazi se na spisku tih vrsta koje jedu tartufe. Znači, on u svom ambijentu može da pronađe i pojede. Prema tome, pas je delimično nasledio i tu osobinu, tako da, s druge strane, pas je u stvari najkonforniji način traženja tartufa. Jer ona priča o svinjama i o medvedima i tako dalje, to treba zaboraviti. To je prosto
pripada istoriji i prošlom vremenu, jer kada sam razmišljao u svojim početcima sa čime da počnem, imao sam samo fiću. Znate, malo je teško bilo opredeliti se za medveda i staviti ga u fiću pa ići u istraživanja. Dakle, uzeo sam psa, njega možete lepo da obučite, nije to neki veliki problem. Razume se, treba samo istaći da nije svaki pas i svaka rasa baš najpogodnija. Posebno nije svaka jedinka najpogodnija. Znači, tu treba birati, treba pažljivo. Tako je, tako je. Svi mi pikamo fudbal, ali samo jedan od 100 nas uđe u reprezentaciju ili tako dalje. Cena crnog tartufa varira od minimalno 30 evra, što je baš džabe, pa do nekih preko 100 evra po kilogramu. Za sada ovde još nije rodio beli tartuf, koji rađa najbolje na topoli i koji je značajno skuplji. Ima ovde para, ali ne stravobalno kako su neki prevaranti predstavljali. Ima para, ali ima i čekanje i posla. Oko 7 godina recimo za crni tartuf, to je nešto minimalno, za beli 11-15, tek prvi rod. I naravno, taj prvi rod je prilično mali. Najpovoljniji uslovi za podizanje plantaža su u dolini reka, pogotovo oko Save. Recimo, bilo bi zanimljivo da to može u istočnoj Srbiji, tamo ima dosta pustih krajeva, ali su zemljišta karbonatna i to ne odgovara. Meni je žao što mi ne možemo da vas odvedemo na još 7 plantaža za koje imamo informacije da su rodile neku od vrsta. A u našem podneblju i od tih naših sadnica rodile su 3 vrste već. Znači, osim makrosporuma, jesenjeg crnog, estivuma, letnjeg crnog i beli tartuf prošle godine prvi put, i to ovde u blizini relativnoj u Banatu. Razume se da je to sve moguće i razume se da treba samo staviti na noge. Nisam siguran da tu treba ni neka naročita pomoć države, mada ne bi bilo loše da se tu nekakvim kreditima pomogne ljudima da osnivaju plantaže, jer ipak je to i izvesna investicija. Ali opet da naglasim, investicija koja je otprilike 2 puta manja nego za podizanje 1 hektara plantaže vinove loze na savremenim principima. 2 puta manje. Pri svemu tome, kada se podigne jedna ovakva plantaža, vi nemate preveliku obavezu. Zalivate i to je manje više sve. Uklonite po neku granu ili eventualno napravite neku pokrivku tamo ako je nešto sušno i tako dalje, zaštitite tartufe. Prema tome, to je jedan posao koji bi mogao da se ustoliči, da kažem, kod nas u Srbiji. Sve ima svoje. Doktor Miroljub je čovek. Mada je živahan kao mladić, ipak moramo da priznamo u poznim godinama, trebalo bi iskoristiti ovog čoveka dok je još kadar i sposoban da se pokrene taj posao. Neće to da bude neki spektakl za Srbiju, nije to neka basnoslovna zarada, ali jedan broj ljudi bi mogao da živi od toga. Vremena više nema. Naredne nedelje još žešće, još bolje, još interesantnija, dobra zemlja. Vidimo se. Tako je. Doviđenje i prijatno.